Ćao drugari, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Šta je s mozgom? Ako ste gledali moj prethodni video, onda svakako znate da sam ja bila veoma srećna i veoma uzbuđena zbog sajma knjiga i odredila sam neki budžet sebi na sajmu, otišla sam, ja mislim da sam 3-4 dana bila na sajmu, videla sam sve i svašta, imala sam prvo spisak knjiga koje moram da potražim, a onda sam tamo dok sam razgledala, zapisivala još knjiga koje bi želela da kupim, onda sam sedela i bukvalno pregledala taj spisak, ne znam, bukvalno nisam mogla da se odlučim šta da kupim od knjiga, jer ima toliko fenomenalnih, a jednostavno nema se toliko para, a počinjem da shvatam da zbog broja svojih knjiga ovde polako počinjem da ostavim bez mesta, ali naći će se mesta i za knjige. U svakom slučaju, ja sam saznala da postoji i, mislim, konačno sam saznala, ja sam čula za to, ali sam definisala jednu vrstu klipova koje ovde prave youtuberi koji se zove haul. Piše se H-A-U-L. Navodno to je tako kada odete i da kada kupite mnogo nečeg, više nečeg na gomili, što je interesantno, vi to onda prezentujete onima koji vas gledaju. E sad, postoje holovi, pretpostavljam, koji su plaćeni, ovo što se mene tiče je apsolutno neplaćeno i to radim iz neke čiste ljubavi. Kao što sam rekla, ja sam imala jedan određeni budžet sa apsolutnom mogućnošću da ga možda malo prevaziđem, ali uspela sam da ostanem u okviru budžeta, između ostalog zato što sam i jednu knjigu sam od ovih dobila na poklon, tako da kupila sam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 knjiga je na poklon. Dakle, uzela sam 10 knjiga i sad neko bi rekao, wow, uzela si 10 knjiga, koliko si ti to para potrošila, da si ti normalna, bla bla bla. Ljudi, za mene je sajam knjiga kao drugi Božić, bukvalno, a to što sam ja kupila ovih 10 knjiga, verujte mi, ljudi su dolazili sa cijelim koferima i odnosili knjige. Mislim, blago tim ljudima, ali verujte mi, to što sam ja uzela 10 knjiga je itekako malo. I sad ću vam snimiti ovu moju gomenu. Evo, ove sam knjige ja uzela i zapravo jedino ova ovdje knjiga mi je od pre, nju sam naručila preko Lagune. Da, Laguna ima mnogo dobre akcije gdje bukvalno za 1000 dinara možete da naručite 10 knjiga. Treba gledati bukvalno svaki dan, nekada se i menjaju knjige koje su u ponudi, ali mogu se naći neke jako interesantne knjige. Pa da vam pokažem redom šta je sve ovo. I dobrodošli u moj prvi haul. Upravo sam skontala da kada sam snimala u svoju gomilu knjiga trebala sam da okrenem telefon. A isto tako bi možda mogla da poradim na tome da kada snimam zapravo gledam u kameru, a ne u dugme za stop i pauzu. Pa da krenemo redom. Ova knjiga ovde, oci od lampe, ja se izvinjavam, ovo ovde je priručnik za hipohondre. U suštini knjiga je za frkancija i ja sam je kupila svoje sestri koja se konstantno tripuje da ona ima neke bolesti, da ima, ne znam, nija neka čuda, a mislim nema ništa, u redu je sasvim, ali ona je uvek u fazonu, bolje ja to da proverim. Tako da, eto, njoj sam kupila ovu knjigu, ono što se meni nasmelo, to je bilo na dosije štandu. Ono što se meni svidelo jeste, mislim, između ostalog, kad sam otvorila prvu stranicu, ovdje su ova dva citata interesantna i jedna je rečenica Marka Tvena koja kaže: opri sa čitanjem knjiga o zdravlju možete da umrete zbog štamparske greške. I drugi citat, možda još smešniji, je izvjesni François Jacob, francuski nobelovac, kaže: jedina želja bakterije je da umjesto jedne se stvore dve bakterije. Tako da ako hoćete da ukapirate koliko su smiješni tripovi hipohondara ili da jednostavno zafrkavate nekog, možete da im uzmete ovu knjigu. Nije bila i mnogo skupa, a moja sestra se svidjela i eto tako. Idemo dalje. Naravno, kada ste i dalje student, doduše master student, onda jednostavno morate da na sajmu knjiga i uzmete u obzir da bi trebalo da gledate literaturu koja vam treba za pisanje vašeg rada, tako da, eto, morala sam da uzmem i 2 knjige koje nisu samo za zabavu i za uživanje, već, eto tako, i za neke praktične stvari, edukativne. I jedna od tih knjiga je ovo, Despot Stefan Lazarević, izdavačka kuća Ukronija. Nikad nisam čula za njih, u svakom slučaju, ja sam počela da čitam, ovo je jedna fina knjižica, šta znam, nije naporna za čitanje, bar ne za sad, obzirom da je moja tema jedan rukopis koji je nastao, to jest prepis je nastao u vreme Despota Stefana Lazarevića i onda moram malo se informišem šta se to dešavalo ovde u Srbiji u njegovo vreme. I knjiga koju sam dobila na poklon, koja se takođe tiče tog mog rada i počela sam s ovim zato što vam je verovatno ovo manje interesantno, je ova knjiga na štandu Srpske patrijaršije.
Evo. I to vama verovatno neće biti interesantno, ali meni treba. Zove se Duhovni svijet prepodobnog Isaka Sirina, pošto je on autor tog rukopisa o kojem ja treba da pišem iz 7. veka, a ovaj drugi prepis je, pošto sam rekla, iz Despota Stefana Lazarevića. Ajmo dalje, nešto zanimljivije. Ova sledeća knjiga je jedna satirična knjiga, meni je bila simpatična, obzirom da je naš narod generalno i po svom mentalitetu i svojim idejama, svakakvim genijalnim, manje ili više ili apsolutno ne genijalnim, u svakom slučaju naš narod je jako interesantan i kapiram da smo veoma inspirativni, da se o nama pišu knjige svakakve vrste, tako da je jedna knjiga koju sam uzela ova. Pismo iz Srbije. Ovo je 4. izdanje. Knjiga je dobila nagrade za najbolju satiričnu knjigu, napisao je Bojan Ljubenović i zapravo sam skontala sam je većinu svojih knjiga uzela na štambur od Une. Tako vam je to. Čak pozadi postoji, možete da pauzirate, sadržaj za upotrebu ove knjige. I kaže, ova knjiga sadrži 100 satiričnih i duhovitih pisama koja Ljubenovićev izmišljeni stranac piše svojima negdje u inostranstvu opisujući današnju Srbiju. Ostale stavke su dejstvo, način upotrebe, neminovni efekti, način čuvanja, rok trajanja. Tako da, eto, verujem da je ovo jedna ovako zabavna, simpatična knjiga, ali vidjet ćemo još. Dalje. Naravno, jedan od najgenijalnijih naših pisaca i imam nameru da pročitam sve njegove knjige, pročitala sam svega par do sada i svaka je bila interesantna i predivna. Je, naravno, genijalni i jedan jedini Momo Kapor, a ovo je njegova knjiga Beleške jedne Ane. Ja za ovu knjigu znam odavno i sećam se zapravo starijeg izdanja, korice su bile bele i tu je bio nacrtan, mislim da isto bio neki njegov crtež ovako devojčica sa nekim pekicama. Međutim, u to vreme mislim da je moja mama kupila nekom tu knjigu, mene to nije toliko interesovalo, zapravo mislim da je ova slika bila. Međutim, evo, sada kada imam 27 godina, stvarno sam se obradovala što sam videla ovu knjigu i čim sam je videla, momentalno sam odlučila da je kupim, pa ćemo da vidimo. Do sad me Momo Kapor nije razočarao, tako da ne verujem ni da će sad da me razočara, već da me još jednom oduševi. Idemo dalje. Sad, jedna knjiga koja je jako interesantna. Šta znam, možda zato što je rađena u Beogradu, ali meni se dopalo, jeste jedno ubistvo u Patrijaršiji. Ovo je sve sa Laguninom štanda. Samo da nađem, napisao je Nenad Novak Stefanović. U svakom slučaju, kaže, od autora bestsellera Ubistvo u Kapetan Mišinoj stiže nova još uzbudljivija istraga isljednika Krsta Pavlovića. Šta znam, vidjet ćemo. Inače volim krimi romane, volim trilere, a ovo mi je bilo posebno interesantno zato što je radnja smeštena u Beogradu, zato što između ostalog veoma često se vraćam do Patrijaršije, prolazim tuda, pa eto, delovalo mi je da bi ovo mogla da bude jedna interesantna priča. Sad, štreber sa istorije umetnosti i filozof po rođenju, ubeđenju, ali i obrazovanju je uzeo i jednu ovakvu knjigu. Svijet u Isusovo doba napisao Werner Dahlheim. Ova knjiga, šta znam, nije mi baš najjasnije koji je žanr u pitanju, da li je ovo geografija, istorija, šta znam, ali deluje mi da je upravo to u pitanju. Sadržaj je veoma bogat. U svakom slučaju, u knjizi je zapravo, kako sam shvatila, opisan ostatak sveta u Isusovo doba, a ne samo Jerusalim, barem poznatog sveta. Rekli su mi da je knjiga interesantna, tako da, šta znam, vidjet ćemo. Ja sam malo, štreber, samim tim što se vraćam sa 10 knjiga sa sajma knjiga, ali mene to ne zanima, meni je mnogo super. Aj, čao! Uzgled izgleda da je moja mačka naprasno zavoljela knjige ili da jednostavno želi pažnju, mnogo pažnje. Znaš ti da ja snimam book haul sada, zašto mi smetaš? Ti si ona bezobrazna mača, ajde ti nemaš pojma ništa o knjigama, ti zevaš i spavaš cijel dan. Ćao! Ja se izvinjavam. Ja mnogo volim Orient i bavim se i orientalnim plesom i jednostavno Orient pruža tu neku toplinu, tu neku posebnu emociju, bukvalno nosi neku tu magiju u sebi koja mene oduševljava. Tako da sam kupila ovu knjigu, Neymarov šegrt. Kao što vidite, naravno ne treba suditi knjigama po koricama, ali ova knjiga je stvarno prelepa. Pogledajte kako je divna. Pogledajte sa ovim izlomljenim lukom ovde, prelepo je stvarno. Kaže, radnja je smeštena u Istanbulu 1540. godine. Naravno, ljudi koji ne znaju, a podelit ću to i sa vama, ja imam
definitivno turskog porekla, moj praded je bio iz Turske, tako da, ne znam, osjećam neku posebnu povezanost sa tim delom sveta, kao da me zove nekako da mu priđem da ga istražim. U svakom slučaju, u ovoj knjizi da vidimo o čemu se radi, kaže, zajedno sa neobičnim poklon za sultana u grad stiže i slepi putnik, dečak potpuno sam u stranoj zemlji, bez imena i bez ičeg svog, izuzev čote retkog belog slona. Prihvatit će ga kao pratitelja životinja u sultanovom zverinjaku, gdje će imati priliku da se sprijatelji sa princezom Mihrimom, sultanovom lepom kćeriju koju će se zaljubiti. Dobro, znači malo je i ljubavna priča. U carskoj palati srešće Džahana od Mimara, sina glavnog carskog Neimara, koji ga uzima pod svoje okrilje, pa zajedno uz čotinu pomoć podižu neke od najveličanstvenijih građevina u istoriji. Ja ne čitam dalje sad ovaj sinopsis, u svakom slučaju vidimo ljubav, umetnost, arhitektura, orijent, šta više može da traži jedan istoričar umetnosti? Imamo i ove dve knjige. U jednoj od Laguninih akcija, to 10 knjiga za 1000 dinara, ja sam uzela ovu knjigu. Pritom daću vam jedan savjet. Nemojte da budete moron kao ja. Kada naručujete tako knjige, obavezno pogledajte da li je prva knjiga, druga knjiga, koji je tom, bla. Pošto ovdje imam dve knjige za koje na cijelom sajmu nisam mogla da nađem. Za jednu mi treba prvi deo, a za drugu mi treba prvi, drugi i treći deo. Da, nemojte budete moran, tako da to čitajte. U svakom slučaju, ova knjiga Videla se zove. Sad ne znam da li videla kao videla je ili videla kao nešto što se vidi. Ne pojma, u svakom slučaju, ja sam ovu knjigu davno naručila, ovo sam videla drugi deo, kako bi ja dobila popust, i jednostavno nekako praktično mi deluje. Ja sam momentalno kupila drugi deo, da će biti treći, nemam pojma. U svakom slučaju imam prvi, drugi deo ovih knjiga, vidjet ćemo kakve su. Što se tiče radnje, pročitat ću vam ukratko, postoje ovaj veliki svijet u kojem vreme teče, a prostor se menja, a taj mali svijet užasa i nemira u kojem je sve stalo, stavi jedan u drugi, sfera u sferi. Kaže, godine 1866, a Walter Moody je došao na Novi Zeland da se obogati na nalazištima zlata. Iste večeri kada je doputovao, nailazi na napeti skup 12 meštana koji su se u potaji okupili da razmotre niz nerešenih zločina. Jedan bogat čovjek je nestao, jedna prostitutka je pokušala da se ubije, a u kući zlosrećnog pijanca pronađena je ogromna svota novca. Moody ubrzo biva uvučen u mreži isprepletenih sudbina, kombinovanu poput rasporeda zvezda na noćnom nebu. Sad ne znam, ovdje vidim da su nahvalili ovu knjigu, tako da nećemo da čitamo šta piše na poleđini druge knjige, zato što ni prvu nisam pročitala, ali eto, meni je delovalo interesantno, pa ćemo vidjeti. I ljudi moji, znači je knjiga zbog koje sam ja definitivno najsrećnija i posle toga treba da kupim još 3, 4 ili 5 delova. Je ova knjiga. Dakle, ne znam da li ste čuli za trilogiju knjiga Kosingas, ali to su apsolutno fenomenalne knjige. Pisac je Aleksandar Tešić. Čovjek je godinama istraživao našu i istoriju i umetnost i geografiju. Dakle, jedan čovjek koji je prepun znanja, prepun mašte, kreativnosti, napisao je tako fenomenalne knjige. Zapravo je interesantno kako sam ja saznala za Kosingas trilogiju, a ovo je druga trilogija Miloš Obilić. Saznala sam tako što sam se šetala sa drugaricom i onda sam rekla, ja ne znam, naša istorija je toliko bogata, zašto se niko nikad nije setio da napiše neku knjigu, mislim, u bogatu mitologiju, zašto se neko nije setio da napiše kao neku epsku fantastiku kao što je Tolkien napisao Gospodara prstenova ili, na primjer, kao što je Igra prestola. Da bi drugarica meni rekla, pa to postoji. Rekao, kao šta? Gde postoji? I ja tu otkrivam Kosingasa. Ljudi moji, ja sam te knjige progutala i, znači, i sad, zapravo i kad sam pročitala tu prvu trilogiju, ja sam Tešiću morala da napišem jednu poruku, da izrazim iskreno to svoje oduševljenje. I sad na sajmu sam srela čoveka i... Prvu knjigu Kosingas kupila sam isto na sajmu knjiga i isto mi je potpisana, a ovo je prva knjiga trilogije Miloš Obilić koja mi je isto potpisana. Ja sam bukvalno izjavila ljubav prema ovim knjigama tom čoveku i dobila sam genijalan odgovor. Da, poželjela sam da napiše još puno interesantnih knjiga u kojima ćemo svi uživati, a on mi je rekao iz vaših usta u izdavačeve uši. Tako da, izdavačka kuća je Strahor. Strahor je zapravo bio jedan od bogova u koje su nekada Srbi verovali, koji se pojavljivao u vidu vuka, kao što možete da vidite ovdje je i logo vuk, Strahor. I apsolutno, ako volite istoriju, volite avanturu, volite mitologiju, ako vam se dopadaju Game of Thrones i Gospodar prstenova, ove knjige Aleksandra Tešića su nešto što definitivno treba da kupite i da pročitate, jer zaista, mislim, ja sam bila kao leptirić kad sam ja kupila ovu knjigu.
htjela sam zapravo i odmah da kupim još 2 dela te trilogije, ali rekao nema veze, dok ja pročitam sve ovo, ne moram odmah da kupim sva 3 dela, htjela sam da proberem, da kupim što raznovrsnije knjige i samo zato nisam kupila, ali definitivno ću kupiti, tako da... I tako ljudi moji, ovo je bio moj prvi haul i to book haul, knjiški haul, nemam pojma koja reč se koristi za, na srpskom da se kaže haul, ja mislim da haul kao hauling, kao zavijanje, ali to se piše H-O-W-L, a ovaj haul kao book haul se piše haul. Tako da, mislim da ne bi bilo logike da kažem knjiško zavijanje ili odvijanje ili urlanje, proglas, ne znam kako da se izrazim uopšte. U svakom slučaju, što se tiče odgovora na pitanje šta je ovdje sa mozgom, nemam ovdje nikakav problem, samo ćemo reći da je mozak veoma srećan zato što će biti nahranjen sa mnogo lijepih knjiga i sa mnogo lijepih priča. Tako da, šta je sa mozgom? Mozak će da dobije svoju jako vrijednu i jako bitnu hranu i mozak će biti jako srećan. Toliko od mene sada, like, subscribe, share, ako imate nešto da pitate, imate komentare dole, i to je bilo to. Za nije fenomenalno što sam se konačno setila da pošto izbacujem na YouTube da mogu da prevrnem telefon i da normalno gledate snimak.